Danas je poslednji dan salona knjige i grafike. U 17 časova se zatvaraju kapije salona. Jeste li vi zadovoljni ovogodišnjim salonom i kako je išla prodaja? Prodaja odlično, odlično, kao i svake godine. Ja kažem, prošle godine je bila jako dobra, svake godine za sebe, ali ove godine smo ostvarili taj, da kažem, ajde, cilj i eto, srećni smo što se bar je bila kao i prošle godine. Znači, ništa manje, ništa, znači, ponovili smo prošlogodišnje iskustvo, da. Recite mi, šta se najviše kupovalo na vašem štandu? Na našem štandu od nula do tri godine, znači za decu, bojanke, riznice, priče, bajke, basne, znači za one najmlađe. To je znači to. Onda za dečicu uzrasta od 9 do 12 godina Odiseju smo jedini mi imali. Odisejina izdanja i jako interesantne isto naslove od Davida Williamsa, isto fantastične, koje smo jedini mi imali isto. Klasike naše, strane klasike, bestsellere, naše domaće pisce, od Kubljanovićke i Gorana Petrovića, znači trilere, tinejdžere, tinejdžerske romane, tako da popularnu psihologiju i to je to. Znači, rasprostranjene su sva bila, svi žanrovi, svih aktualnih izdavačkih kuća. Možemo da vas očekujemo i iduće godine na salonu knjige i grafike. Da, sa zadovoljstvom.